Evo šta mislim o tvom mišljenju. Neprijatnost u odnosima sa ljudima izbegavamo u svakoj mogućoj prilici, dok ne postane neizbežno. Ali to nije rješenje, a sad ću da objasnim i zašto. Samo prvo uvod, ovo je par 12-30 stvari koje sam naučio u 30 godina, objašnjenih u 30 sekundi, vreme kreće sad. Treba znati kako se naslagati sa ljudima i kako ljubazno reći ne ili odbijati stvari. Svi imamo situaciju pre ili kasnije kada se sa nekim ne slažemo. U većini slučajeva se to rešava na dva načina, svađa ili prećutkivanje mišljenja. Nijedan nije dobar, prvi je neprijatan, a u drugom ispadamo sisce. Naravno, za svađu je potrebno dvoje, ali moramo znati reći svoj stav na argumentativan i pristojan način. Pa ako dođe do svađe, i to ti nešto govori o drugoj osobi. Isto važi i za odbijanje, jer svako je bio pitan da uradi nešto za što nema vremena ili pozva negdje da mu se uopšte ne ide. Brate moj. Gdje si, brate, šta radiš? Evo, završavam još po gradu. Lepo. Šta ti? Evo, krećemo ceo dan. Lepo. Pa rekao, dođeš da pomogneš malo. Ne mogu, gužva. Kako znači? Baš sam u obavezama ceo dan. Ništa, ja rekao da se ubrzamo, izvini. Onda Ništa, ajde. Valjda ćeš naći nekog. Ma hoću. Ajde, sledeći. Ajde, čao. Ajde. Ćao. Časnije je reći kako stvari stoje ili makar ljubazniju verziju istine, jer druga osoba će vas tako više ceniti. Naravno, ako je prava osoba. A ja ću veoma ceniti da me zapratiš.